Lepo, raspevano smo počeli. Dobro jutro, dobro nam došli. Radoslav Šumarski sa nama, poštovani gledalci. Guten Morgen. Guten Morgen, guten Morgen. Ovdje još prehen dođeš. Es für ja, ja. Da si ja. Tema, dođeš prehen kan. Da, dobro jutro. Hvala na pozivu, bolje vas našao. Drago mi je da se nađem i u ovoj televiziji. Ja sam smatrao da je ovo šiitska televizija u okviru šiitske. Ne, pa vi ste čestitam da imate svoju. Daj Bože da se razvijete i da mi budete i gosti kao ja danas s vama. Tako je, dolazite mi iz Martinaca. Da. Martinci su u sklopu Sremsko-Mitrovačke opštine. Da, da, da. 13 km prema Šidu. Dobro. Za sve koji nisu bili, da ih pozovemo da dođu do Martinaca. Da, da, ja ih pozivam sve da dolazio sam u Staru Pazovu kad su naši igrali fudbal sa Jedinstvom i tako dalje. Međutim, to je iz autobusa na stadion i natrag i tako da Staru Pazovu slabo poznajem. Prošao sam kroz grad, imao sam lijepo šta da vidim. Bolje sam se oduševio nego u Beogradu kad sam bio neki dan u Etnografskom muzeju gdje sam bio pozvan. Jer prvo što sam u Beogradu zamerio, to je onaj most železnički koji samo, Bože mili, izrđao samo što se nije strovalio. Pa sam rekao onom vodiču, brate Vlado, on me nas je tamo dočekao, radi u muzeju, Srema živi u ovome Beogradu. Pa zašto se ovo malo, pa one fasade na kućama, pa to samo što ne raspadne se, nemojmo, Nova Pazova je lepšija da kusnemo drvo. Frulaš ste, ali pišete i pesme. Da, da, u frulaša sam, tako reći, zalutao, silom prilika sam postao frulaš, jer kad su me moji izvukli iz škole, 50 za vas daleke 55. godine, tad sam molio oca i strica da mi kupe kao malom pastirčetu frulu, da ne bi počeo da pušim, šta ja znam. Pa kad je to malo krenuo, tad je bio frulaš Sava Jeremić, pokojni, kad je to malo krenuo kod mene, a brzo je krenuo, za 3-4 mjeseca ja sam bolje svirao od onih koji su 3-4 godine svirali pre mene. Jel evo, navešću samo primjer. Mi smo tada na ulici, na šoru, kako mi to kažem, pravili neke male igranke. Ajde sviraj Šumadinku, Vranjanku, šta se tad u većinom šumadinski melos sviralo. Onda, kad neko svira kolo, ne može, izgubi ritam. On ne drži ritam, pa počnu igrači u kolu da se sudaraju. Znate. Ne zna kada uzme vazu, kad da zastane, kaže šta. Ajde nek rada, kad ja sviram, svi igra, a volim ja i znam jako lepo da igram. Volim ja sa devojčicama da se držim za ruke. Ma džaba je to, moraš svirati. I još da vam nešto kažem. Kad su moji čuli roditelji, pogotovo otac i stric, da ja na šoru sviram u frulu da bi drugi igrali, onda su me grlili i rekli da će mi frulu o glavu obiti, jer u to vrijeme smatralo se gajdaši, frulaši, to su siromašni ljudi. On živi od toga što dobije malo pečenja i pojede lep zalogaj u svadbi. Nemoj da budeš seoski svinjar, moraš biti domaćin, čuvaš čopor svinja, a ne da sviraš ovdje, ja sam to krio. Sve do 83. kad sam i kupio ove frule u Čačku štimovane, na televiziji se pojavio, to je bilo kod nas Znanje i manje, onda sam javno izašao i u kući, inače i knjige i sve sam morao da krijem. To se smatralo i danas u Martincima smatraju, a šta će ti to kad vide da ja idem u muzej ili jutro, ili danas kad neko čuje u Martinci da sam ja išao u Staru Pazovu, kako oni kažu, a šta ćeš ti seljak, tamo gledaju svinje, gledaju ovo, mene hoćemo, sve interesuje. Hoćemo da čujemo jednu vašu pesmu. Može, može. Evo prvo ovo. Evo, pred licem krsta, verovali i ne, ovo sam ja prepevao sa nemačkog. A da bi, to je jako teško da se rimuje. Prevod je, pravo ljudi kažu, kao devojka, ako je lepo, onda nije verno prevedeno. Ako je verno, nije lepo. A ja sam se trudio da bude i verno i lepo. Pa, dakle, ovako, i još moram reći ovo. To sam prepevao sa jedne knjige, Gebet Buch, nemački se to, nemačka je knjiga, to je knjiga Molitvenek, koja je štampana goticom 1874. godine. Sa onim, to je tvrdi povez, plišani, sa okovom onim mesinganim. Mada vidite, Švabe sačuvale, to sam dobio od našeg jednog poponja, mislio da je sve to pismo, međutim nije to to. I goticom kažem, pisam, ko dođe kod mene, snimaju sve televizije koji tamo dođu i fotografi. Svaka ti čovjek gdje se kaže, pop nije znao šta ima u rukama, ne znam ni ja, ali ja to ne dam ni pošto i tako dalje. I sad da vam odrecujem ili pročitam ovu pesmu, ovako kaže, pred licem krsta, o ti krste, ti drvo života, na kom Gospod moj dobri postrada, moj Hristos i svaka moja nada. S puno hvale i puno ljubavi, sliku tvoju kad pogledom pratim, želim da je u srce usadim.
ujedinjen sa Marijom majkom, kad bih mogao kraj Hristovi stopa i svoj život pod krstom da skončam. Nemački ste naučili... Da, sam ovuk za nekako divno čudo, čudnovato čudo, što bi ja rekao. Pa kad su me iz škole to izvadili, izvukli podmitajući moj otac i stric i doktora koji je dao papir da sam ja retardiran, kad sam bio na BS televiziji, moram i ovo usputno reći, gostovao, onda sam pitao onoga voditelja, ali ne pred kamerama, jesam ja stvarno retardiran, kaže Čikarado. Bio je retardiran onaj ko je to za vas tražio, ko je to dao za vas. E tako su rekli. Pa kad su mi kaže iz škole izvukli, ja sam onda plakao i bio sam najbolji đak. Direktor je prvo rekao, na moju veliku nesreću, direktor se u međuvremenu promenio, tako da došao ovaj podmetljiv, pa su moji to uspjeli da me izbaci. Ja sam tada plakao tih dana i rekao, ja ću ovu Martinačku školu, ne znajući da se ona zove osmogodišnja škola, tad je počela dobila taj naziv, ja ću završiti makar u 40-50 godina. Tako je bilo, u 45 godina sam polagao osmogodišnju školu. Napisali ste i knjigu zanimljivu o Martincima. Pa, toliko čitajući, Martinci su jedno veliko carsko selo, kako ja kažem, staro selo. Za vreme Rimljana tamo je bilo jedno naselje Budalija. Negde se spominje kao varošica rimska, negde kao selo. A i pre toga na ovim našim sremskim prostorima živjeli su Tračani, Goti, Gepidi i svi koji devet naroda je bilo, što sam sve po knjigama. I onda se ja, čitajući to o mojim Martincima, na primjer, moj predak, jedan šumarski, major husarski, tamo 1780 i neke što su ratovali protiv Prusa i sada kao ovaj vojnik, konjanički, major graničarski. On je napisao jednu pesmu, pa sam ja sve to čitao i sve to sklapao, to se meni onda to sam našao u ovoj knjizi, u knjigama u tri toma, to je Srbi u Vojvodini. Pisao onaj Popov Aleksandar, mislim da se zove, imam ja to kod kuće, dođite da vidite. I sad to se meni da, pa idem ja da nešto napišem o tim mojim Martincima, toliko. Martinci su bili svojevremeno između dva svjetska rata i sad su prostorno možda, sad je Laćarak nas pobedio, najbrojniji, brojčano i prostorno najveće selo. Međutim, posle drugog svjetskog rata, one obaveze, pritisci i to, naši martinski političari i vođe, sve su to razbucali da se narod razbegao i bela kuga nas pojede. Hoćemo da čujemo još jednu. Može, može. Evo sad ćemo jednu. Rekao sam vam da sam odrastao na salašu i sad, još i sad, odlazeći ponekad često, idem, imam ja tamo mali jedan blok u koji u jednu, dve rečenice zapišem povod mog današnjeg dolaska i datum i tako dalje. Pa gledajući onaj moj salašić, kad se izmaknem, suza mi udare na oči, sama kolibica stoji, još onaj đermac gore gleda, što kaže, ono, nema tu salašara, je tamo bilo celo malo selo razuđeno, nema od toga ništa. Ja sam to tako tamo spevao ovu pesmu. Kaže napušten salaš, tamo gde lugovi počinju na sat hoda od mog sela, usamljena, napuštena kolibica stoji bela. Dva je duda nadkrilila, dok ona samuje drema, uspomene prebrojava, kolebara više nema. Nema pesme devojačke, kolebarskih dozivanja, ni se čuje zvuk frulice i šumice da odzvanja. Pred kolibom djeram stari, kao da pogledom prati, hoće li putnik žedan svratit, hladne vode da zahvati. Tuži stara kolibica, zadnje dane broji tako, dok vetrovi s nje odnese, iver po iver polako. Lepo. Tako je to. Hvala što ste bili gosti jutarnjeg programa. Hoćemo da čujemo još nešto da mi ocvirate. Može, može, vrlo rado. Hvala što ste bili gosti jutarnjeg programa. Želim vam dobro zdravlje. Hvala vama. I da mi opet dođete. Na poziv, da, da, da. Šta ćemo čuti? Čućemo jedno lepo narodno kolo. Izvolite. Nešto veselo, nek se narod provese. Izvolite. Ko je uronio, evo mu prilike da odigram.